Jednom su bile 3 brata, 3 praseta. I oni su se dogovorili da sebi prave kuću. Jedan brat je rekao da će praviti kuću od slame, jedan od drveta, a jedan od cigle. Evo ako. On je rekao, ja ću praviti kuću od slame, ta se kuća brzo i lako napravi i ja se neću puno umoriti. Sa slamom je lako raditi. I onda je on uzeo slamu i pravio je fino polako svoju kuću. I brzo je završio. Kada je završio svoju kuću, on je odmarao, ležao i jeo, dok su druga 2 brata praseta naporno radila da naprave svoje kuće. Drugi brat, on je pravio kuću od drveta. Sa drvetom se malo teže radi, ali će kuća biti malo čvršća od one kuće od sjena. I on je naporno radio i napravio je kuću od drveta. To je njegova kuća. A treći praščić je pravio pravu kuću od cigle. Zidao je kuću od cigle koja će biti velika i prava, čvrsta kuća. Puno je radio, malo su mu i praščići pomagali, ali on je najviše radio, mnogo se umorio, ali je napravio pravu kuću. Onda je došao jednog dana Vuk. Da. I Vuk je htio da uhvati praščiće, da ih pojede. I došao je kod prvog brata koji je sakrio se u svoju kuću od slame. Vuk je puhao ovako i oduvao je kuću. I kad mu se srušila kuća, praščić je pobjegao kod svoga brata u drvenu kuću. I tu su se sakrili njih dvojice. Vuk je opet došao i puhao jako. Pa još jednom. Jao, i oduvao je kuću od drveta. I onda su se praščići prepali i pobjegli su u kuću kod trećeg brata praščića, u kuću od cigle. I Vuk je došao da puše i puhao je puno, ali nije mogao srušiti kuću od cigle jer je to prava kuća. Vuk se puno umorio i srušio se, pao je u nesvijest. Zato što se prava kuća od cigle ne može srušiti. Puhaj, tako? Da. I onda su praščići bili sretni zato što su se spasili. I rekli su, kad se nešto pravi, uvijek se treba praviti onako kako treba, a ne treba se praviti kuća od slame i od drveta. Kuća prava je od cigle. I onda su praščići bili zauvijek sretni. Eto, bravo.